Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Danas putujemo na more. Uobičajeno smo snimali put do mora. Ovog puta ćemo napraviti nešto kao vlog. Naš put do mora. Usput ćemo se javljati sa mesta gde je to zanimljivo. Plan je da idemo u Crnu Goru, u Utjehu. Plan je da idemo do Zlatibora, tamo prespavamo. I onda ujutro rano ćemo krenuti za Crnu Goru. Sada je 6 sati ujutro, 23 stepena, 1. avgust 2019. I krećemo lagano ka Zlatiboru, pa ćemo usput vidjeti ili ima nešto zanimljivo za javljanje. Stali smo ovde u Meljak, se nađemo sa prijateljima i prešli smo nekih 25 km i jedan nezaobilazni detalj na putu, iako idemo 100 puta dole do Crne Gore, ali uvijek sa nama je sat revija i pratimo put metar po metar u sat reviju. Ništa, idemo dalje, nastavlja se, vreme je onako prijatno za putovanje, oblačno je, nije vrućina, 22 stepena, sada je 20 do 7 i idemo laganice. Evo, sada smo prošli Vig, uključili smo se na autoput, putujemo ovim prelepim predelima, i još čekamo do godine da se izgradi cela deonica, pa da se ide lepo od Beograda do Čačka komplet autoputom. Prati nas lepo vreme, u smislu za vožnju, idealnih 23 stepena, sada je 28 i lagano da prođemo ovu deonicu autoputa, pa ćemo negde tamo između Čačka i Užica da se odmorimo, negde u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri ćemo stati malo da protegnemo noge, pa se javljamo odatle. Evo nas na izlazu s ovog novog dela autoputa, samo da snimimo koliko vas otprilike očekuje čekanje i gužva. Znači, eto, ima ispred nas jedno desetak automobila, znači par minuta. Znači, ovo je gužva u 8 sati ujutro 1. avgusta u smeru ka Zlatiboru. Eto, čujemo se kasnije. Evo, izašli smo iz Čačka, sad smo na ulazu u Ovčarsko-Kablarsku klisuru. Stali smo malo da se odmorimo ovde kod brane Međuvršje. Evo je vamo. I sad ćemo da protegnemo malo noge i ovde ćemo, evo se vidi, evo, ovde u restoran plaža, da sednemo malo da popijemo neki sokić, da se osvežimo i da nastavimo ko dalje. Javit ćemo kakve su cene, šta se tu dešava i nastavljamo dalje na Zlatibor. Evo, prelepog ambijenta ovde, da se odmori malo na putu ka Zlatiboru. Iako je Zlatibor tu blizu, ovo pred Ovčarsko-Kablarsku klisuru vredi odmoriti ovde. Evo, kako je dobro. Evo, stvarno, uz vodu ovde, uz Moravu. Fantazija, stvarno odlična. Eto. Evo još jedan zapis sa ovog lepog mesta. Znači, ovde restoran kod brane Međuvršje. I idemo na Zlatibor. Evo, prošli smo Užice i sada lagano idemo ka Zlatiboru. Za jedno 5-6 km popet ćemo se na Zlatibor. Evo malo ovih prelepih predela. Dok se ide Zlatibor. Zlatibor.
kvadraticu mesta, pa kada rezervišemo apartman, kada ga zapravo pronađemo, kad se smestimo, onda ćemo se javiti i videti malo kako izgleda taj apartman, pa ćemo se malo onda šetati po Zlatiboru i tako. Čujemo se na Zlatiboru. Pozdrav svima, javljamo se sa Zlatibora. Kako se zove, stigli smo u 10:30 na Zlatibor, ali imali smo peh. Imali smo peh da na Zlatiboru je bila neka biciklistička trka i nije moglo suđe kolima uopšte ne zatvore. U nas Zlatibor bio je zatvoren, ceo Zlatibor. I onda smo peške išli, a pošto nismo imali rezervisanu sobu, dok smo rezervisali, pa smo se vratili po kola. Evo sad napokon smo se smestili u 15 do 2, tek u sobu. Da nije bilo tog, ajde da kažemo, te nepredviđene situacije, sve bi bilo super. Sad ćemo pokazati sobu na Zlatiboru kod hotela Palisad. Tu smo našli smještaj, 30 eura je, izuzetno lepo. Evo sad ćete vidjeti room tour, pa ćete vidjeti šta se dobije za 30 eura. Evo, ovo nam je dnevna soba. Sve je čisto, lepo, novo, pristojno, uredno. Ovde je i terasa. Ima televizor. Da, ima televizor u dnevni sobi. Ovaj hodnik. Ovde je kupatilo. Sa tuš kabinom. Isto lepo, čisto, prostrano, sve super. I ovde je spavaća soba, isto ima televizor i bračni krevet. Tu su ormari i tako dalje, tako dalje. Znači, izuzetno fino. Sad ćemo da odemo na večeru, negde u neki restoran, pa se čujemo kasnije. Evo nas na Zlatiboru, tražimo u centru, tražimo neki restoran gde ćemo da vidimo neko prasiće pečenje, neku gutkicu, nešto da vidimo, neki specialitet. Idemo lagano, pa se javljamo kad nađemo neki dobar start. Na Zlatiboru stigu nam je ručak, neko jede ribu, salate, Karađorđeva, svašta nešto, s pogledom na jezero i na centar Zlatibora. Javljamo se kad krenemo dalje na more. Dobro jutro, krećemo sa Zlatibora ka moru. Sada je 4 sata ujutro, nadamo se neće biti gužve na granici. Javit ćemo se dozad da vidimo šta se tu dole dešava. Ovo je pumpa na Zlatiboru. Spavali smo kratko, ali dobro. Malo smo nispavani, ali krećemo rano, pa nadamo se neće biti gužve na granici i idemo polako. Evo, došli smo na granicu sa Crnom Gorom, to jest na našu srpsku granicu sa srpske strane. 6:30 smo stigli, krenuli smo u 4, malo smo odmorili u Brodarevu. Evo, ovo je gužva,
znači sad u 6:30, ima 3-4 automobila ispred, znači nema gužve. I sad ćemo, nadamo se da nema gužve ni tamo sa crnogorske strane, i javljamo se negdje iz Crne Gore da vidimo kako je bilo na granici sa Crnom Gorom. Evo, došli smo ovdje sada na prelaz Dobrakovo, znači tamo u srpsku granicu smo prošli, 5-6 automobila je bilo ispred. Evo, ovdje je već malo veća gužva, pogotovo gdje su samo dve trake, i sad kamioni su ovi sa desne strane, oni su napravili malo pometnju. Uglavnom, ovdje sad na graničnom prelazu, ovaj crnogorskom prelazu, je veća gužva, ali koliko vidim ništa nije strašno. Eno ga dole, vidi se, neće to biti većih zadržavanja. Očekujemo za 5-6 minuta da ćemo to sve i proći. Ovaj, pa se javljamo negdje sa odmorišta dole. Eto, koliko ima, 20 automobila ima ispred nas. Crnogorci imaju par prelaza, tako da nadamo se da će to ići sve brzo. Evo, vidimo kroz kanjon Morače. Ostalo nam je još 100 km do mora, zapravo do utihe, manje do mora. Vozimo najlepšim delovima kanjona Morače. Zaista remek delo prirode. Uživamo. Put je savršen. Samo ne kretati u neka bezvezna preticanja, bespotrebna. Put je širok, put je dobar. Poštuješ pravila i nema nikakvih problema. Ovo je zaista uživancija. Voziti kroz ovako lepe predele, kroz ovako lep kanjon. Dakle, evo još koji sekund kanjona. Se provlačimo kroz planine usjećeni u ovu lepotu koju je napravila reka Morača. Aj, još malo. Eto, mi nastavljamo sada dalje ka Podgorici. Vidjet ćemo ako napravimo neku pauzu u Podgorici, sjajimo iz Podgorice. Ako ne, javljamo se kad pred more, zapravo da snimimo prvi pogled na more. Tamo kad izađemo iz tunela Sozina. Pa se tada i čujemo ponovo. Približavamo se tunelu Sozina. Ovdje ćemo da platimo putarinu. Malo je gužva. 2,5 € je za naplata za prolazak kroz tunel. Onda ćemo ući u tunel i
po izlazu iz tunela očekujemo i prvi pogled na more. E, kad se javimo, kad izađemo iz Sozine, javljamo se da snimimo taj prvi pogled na more i da vidimo je li vredilo 520 km magistrale i svog putešestvija. Evo, prošli smo i tunel Sozine. 2,5 evra smo platili ovaj kartu. Evo ga izlaz iz tunela. E, sada ćemo da čekamo da nam sebne pogled ovaj, na more. To vredi svog ovog snimanja, pa će možda ovaj segment trajati koju sekundu duže, iz prostog razloga što vredi svog ovog čekanja. Pogled na more, nešto je oblačno pa se more ne plavi, nema onako plavetinilo kao što bi trebalo da ima. Ali, tako da će ovde neki zastoj sada, verovatno je na onoj raskrsnici koja ide desno za za Ulcinja, levo za Petrovac, verovatno je tamo ogromna gužva i već evo odavde kreću gužve. Uglavnom, spektakularni pogled na more koje se plavi u daljini i izostalo je izla velika vlaga i tamo su oblaci i nažalost more nema ono plavu boju, ali svakako, eto, izašli smo iz tunela. Dugo ćemo čekati na raskrsnici tamo da odemo desno za Ulcinj. To je definitivno, sad smo te raskrsnice udaljeni jedno, pa otprilike sigurno 2 km. Ne, evo, navigacija kaže 900 metara. 900 metara smo od te raskrsnice, a evo, pogledajte, u gužvi smo, znači tamo je pakao. Naše odredište je Utjeha. Verovatno i na samoj toj magistrali tamo gužva. U svakom slučaju, kad stignemo u apartman, javljamo se iz apartmana. A sada se isključujemo da uživamo u vožnji pored mora dok se dovučemo do te raskrsnice, pa se čujemo sa plaže. Evo da se javimo iz Utjehe. Stigli smo, spavali smo, malo smo se i kupali danas. Bilo je izuzetno naporno doći od Sozine do Utjehe, bila je velika gužva. Evo, sad je tu. Ovako da se vidi plaža i sve je to super. Tako da ćemo ovde zaključiti ovaj video put do mora. To će biti prvi deo. Drugi deo ćemo snimiti vlog boravak sam na moru, pošto planiramo da obiđemo ovde i Čanj i Buljarice i Budvu i Petrovac i tako to, tako da ćete s nama moći i da odgledate taj video i da vidimo šta ima tamo na plažama i šta se tu dešava. Uglavnom, evo, to je taj prvi deo i to je to za boravak na moru, vlog sa mora. Ostavit ću link ispod videa dole,
Pa može se pređiti odmah njega koga zanima taj deo odgoda i ovaj